Pa pazi, ovo što sam putovao, nisam primetio neku razliku u brzini interneta. Znači, za ove potrebe koje su svakom svakodne, znači da se nešto uradi, downloaduje, uploaduje, nije neki problem internet u Srbiji, ono, radi okej. Okay. A što tiče kvaliteta sadržaja, koliko ima, da kažem, zanimljivih stvari kod nas, koliko ljudi ulažu, da kažem, da kreiraju stalno nešto novo, nešto drugačije, koliko pratite trendove strane? Da. Pa definitivno, sigurno niži kvalitet u nekom proseku nego kvalitet koji se može naći na engleskom jeziku. Zato što, mislim, logično je, znaš, ima masa ljudi koji krenu da rade nešto i onda kažu, pa što bih ja radio ovo na srpskom kad ima toliko ljudi koji mogu da ovo gledaju i na engleskom jeziku. Ali ima neki dečko iz Banja Luke koji ima jako popularan YouTube kanal s nekim tim kao ono, eksperimenti homemade fizika i to. Pa kao šta se desi ako sipamo u flašu sa Pepsijem, sipamo ovu supstancu i ovu supstancu na zapalimo i ne znam šta će se desiti. Znači, ima masa tih kanala na tu foru, ali eto, on je jedan od najboljih na svetu, znaš. I zato što, recimo, malo sam ga analizirao, dečko je naučio kako da lepo to izrežira, ima jako lepo svetlo, rasvet, sve se lepo vidi, ima one slow motion kamere. Očigledno je on to krenuo, znaš, svaki YouTuber ti znaš najbolje, ono, odeš tamo na history, vidiš onaj prvi klip koji je ikad uradio, ono, svetlo se raspada, zvuk odzvanja kao u kanti, katastrofe, ne, vidiš polako kako je vremenom učio stvari i polako napređivanje u produkcije. I to je, mislim, ceo fazan, da stalno čovjek nešto novo uči i napreduje.